Putujuće pozorište Sanjalište obradovat će najmlađe sugrađane predstavom Veseli mornari u subotu u Centru za kulturu Požarevac. Radi se o predstavi Veseli mornari, jedna mnogo divna predstava, edukativna i predstava koja govori o toleranciji, ljubavi, drugarstvu i samim tim uči tu decu, da, inače to je dečja predstava, uči tu decu koja treba da sazrevaju bez nekog nasilja, već nasuprot drugarstvu i ljubavi. Veseli mornari predstava edukativnog karaktera, a deca će moći da učestvuju i u nagradnoj igri. Mi imamo tu ideju da svakom detetu, svako dete ugostimo, da pogleda tu jednu lepu predstavu gde u njoj će vidjeti šta je drugarstvo, šta je tolerancija, šta je prijateljstvo i da nasilje nikom ništa dobro ne donosi. Predstava je zakazana za subotu 3. jun u 12 časova u Velikoj sali Centra za kulturu Požarevac. Ulaz je besplatan.